На јутре рано буде жимно со здижјом. Веќе и падање буде на северу Војводини, а мене и на југу. Буде дут слаби северни и североисточни витор, а температура буде кузвиша јагнешка. Минимална буде од 4 по 7, а максимална од 10 по 13 ступњи. На соботу буде премелјиво похмарене со краткотирвацим диждом, а на горох со шнигом, кој престава. Обчекуеше и краткотирваци слунечни интервали. Од недели буде слунечнејше, але жимно, со сумереним југоосточним витром у Поморавију и Подунавију. У ранших одзинах буде слабово мразу, со температуру од минус 1 по минус 4 ступњи.